pričamo o jednoj potpuno novoj i potpuno drugačije stvari od, možda da kažem, i svega onog o čemu smo pričali u prethodnom delu emisije. Sa mnom u studiju ovdje je gospodin Dragan Gajić iz firme Hemix, firme na koju ste već navikli u programu Znanje na poklon, koja je uvijek predstavljena interesantna, a povoljna rešenja. I sad imamo i to interesantno, povoljno, a i drugačije. Ovdje na stolu vidimo jedan preparat koji je, nije hemijski preparat, nego ima sasvim drugačiju osnovu. O čemu se radi? Zapravo radi se o jednom mikrobiološkom preparatu stimulativnog i fungicidnog delovanja. Preparat je produkt saradnje Biogenezisa i Sferovskog naučno-istraživačkog instituta za mikrobiologiju u poljoprivredi Ruske federacije. Eto, konačno je stigao jedan takav preparat u Srbiju. Ekstra sol, samo odmah kažem kako se zove. Je da. U pitanju preparat koji je po našim saznanjima kod distributera kao što je Hemix, Seminar na Niš, zatim Filip, Ventura i još drugi distributeri, za sada dalo dobre rezultate kod pčelara koji su bili dominantni u proizvodnji rasada i uglavnom u povrtarstvu. Mi ne znamo šta će doći sad sljedeće, ali po informacijama koje imamo od ruskih naučnika koji su radili na tom preparatu. Gospodine Gajiću, ruski naučnici su ovako veoma značajni, oni su napravili taj preparat, ali vidimo za srpsku poljoprivrednu... Znate šta? Poljoprivrednike, čemu to služi? Šta u stvari radi? Preparat je prvo bez karence. Bez karence, to je važno napomenuti. To je jako bitno. Preparat je vrlo učinkovit, da kažem. Na šta deluje? Preparat deluje na više patogena. Dobro. Počeo od zemljišnih patogena, tipa pitijuma i... Znači poleganje rasada, pitijum koji zaziva i tako dalje, dobro. Zatim deluje i na druge, recimo hemitosporoze, fuzarioze, na botritise, monilioze i tako dalje. Ovo je preparat koji je do sada u Srbiji ispraćen, rekao sam, kroz ove probleme u proizvodnji rasada i u plastenicima. Dao je dobre rezultate. Vidjet ćemo, pratit ćemo ga kakve će rezultate dati sada u nekom nastupajućem periodu. Možete samo nam opišete kako se to koristi, gdje se koristi, da to malo razjasnimo. Preparat ima više struko dejstvo, pored toga što recimo ima to fungicidno dejstvo koje je izraženo kroz jednu bakteriju koja se zove Bacillus subtilis. On vratno izvedi antibiotik i tako dalje. Jeste, koja putem svojih lipopeptida deluje toksično na patogene. Druga stvar, recimo, preparat ima izraženi stimulativni efekat koji se izražava kasnije kroz povećani prinos koji se kreće nekih 20-30% više. I preparat koji... Izgleda vas neko gleda televiziju, ugasite telefon, pa ćemo nastaviti dalje. Dobro. Preparat koji smanjuje potrošnju mineralnih đubriva, tako da je, kažem, preparat vrlo efikasan, bar po... Dobro, znači samo, Dragane, gospodine Gajiću, da mi razjasnimo, pošto ipak je to nova stvar, znači, osim pitijuma, osim poleganja, on deluje kao fungicid širokog spektra dejstva ili užeg spektra dejstva. Kako se primenjuje, kad se primenjuje, to morate nam objasniti. Preparat je apsolutno primenjiv u svim kulturama. Primenjuje se u zavisnosti od kulture od 2 do 3 litra po hektaru. Uglavnom je to jednopostotni rastvor. Koristi se, recimo, za tretiranje u rasadu je 0,5% rastvor. Za tretiranje, recimo, za čuvanje plodova, pošto je tu dao isto izuzetno lepe rezultate i dobre rezultate, koristi se kao 1,5% rastvor. Uglavnom, kažem, najdominantnija primjena je kao 1% rastvor u količinu 2-3 hektara. Može u kupinama, može za te stvari. Imamo pozitivne iskustva već iz zarilja, imamo pozitivne iskustva na krompiru i kraljeva i tako dalje. Izgleda ljudi već zovu na ovaj telefon koji vidi na ekranu. Da li je bila neka dojava da ima i nagradna igra, ali sve jedno do tome za koji minut. Ovo se sve ne važi što su vas dosta zvali, mislim što se nagrada tiče. Ali recite nam, znači, još jednu važnu stvar. Morat ćemo da pričamo još o ovom preparatu. Da li može da se koristi za čuvanje plodova? Jer ako nema karencu, to je najbitnije pitanje. Apsolutno. Naša preporuka... Jeste vi to proverili? Mi taj podatak smo radili, ali pre više godina. Kada je počela i začela se ideja o radu sa tim preparatom. Inače, preparat radi
tako recimo što se preporučuje, da se čuje, mislim, zadnje prskanje pred berbu. Da, dobro. Uranja se plod, znači u njega, u rastvor. Da, koliko prostor rastvor? 1,5% rastvor. To je veoma interesantno, to moram vas imati, gospodine Gajiću, znači pogotovo to što je čuvanje plodova. Malo pre smo govorili o plamenjači i o tome da plamenjač uništava veliki deo plodova, ne samo plamenjača, botritis, imam puno tih gljivičnih bolesti i kasnije truljenje maline, truljenje jagode i uzrokovano tim bolestima. Biće interesantno da pratimo da li ovo zaista radi. Ako radi, to je stvarno fantastično i možemo to da napravimo neki eksperiment da pokažemo kako tu ide. Ja se zahvaljujem, a petoro gledalaca koji prati ovu emisiju, a vidimo da ih prati dosta jer stalno već zvoni telefon gospodina Gajića, će dobiti prvih petoro koji se jave posle kraja ovog priloga, znači ne sad odmah, će dobiti po bocu ovog preparata, ovo se ne računa što sada zvoni, će dobiti po bocu ovog preparata na poklon i mogu da ga probaju, pa i da nama kaže ostalom kakvi su tu utisci. Ja vam se svima zahvaljujem. Videli ste broj telefona, zovite Gajića, ovo je široka tema o kojoj ćemo govoriti. Mi idemo sada dalje sa emisijom. Pa ovde imamo jedan eksperiment gde se